Prispjele obaveze javnog preduzeća Ingas iznose 70 miliona dinara, to javno preduzeće potražuje 178 miliona, dok je u poslednjih 15 dana naplaćeno 13 miliona dinara. Zbog neizmirenih obaveza je sa gasovodne mreže isključeno oko 700 dužnika. Zamenik direktora javnog preduzeća Ingas Dubravka Filipović potvrdila je da lokalni distributer ima problema sa naplatom duga. Oseti se problem ukidanja onog odloženog duga koji su potrošači imali mogućnost u prošloj godini i tokom letnjih meseci da plaćaju, tako da smo mi uputili 1552 opomene potrošačima sa dugom preko 5000. Pozivamo potrošače putem medija i na našem sajtu je poziv da mogu, imaju mogućnost da izmire 50% svog dugovanja, a da ostatak izmire u tri jednake rate. Znači, ovaj rok nije slučajan, s obzirom da smo mi od našeg dobavljača Srbijagas dobili obavezu da sva dospela potraživanja do 31.5. uključujući i kamatu izmirimo najkasnije do 15.10. tako da mi našim potrošačima nudimo ovu mogućnost, pozivamo ih da tokom obilaska naših ekipa, znači ne dozvoli isključenje, dođu, napravimo protokole, znači damo im to u jednakim ratama. Nedavno je iz javnog preduzeća Srbijagas stigla informacija da će biti pojeftinjenje cene kubika prirodnog gasa, ali tu informaciju nije mogla da potvrdi Dubravka Filipović. Prema njenim rečima, Agencija za energetiku formira cenu. Regulaciju cena prema nama i Srbijagasu radi Agencija za energetiku. Znači, mi u svakom slučaju dok ne dobijemo obaveštenje od strane Agencije za energetiku, s obzirom da se svaka korekcija gasa vrši po propisanoj metodologiji, znači mi u ovom momentu ne znamo da li se koriguje naša nabavna vrednost gasa ili je dozvoljeno umanjenje cene samo Srbijagasu kao veletrgovcu. Znači, mi očekujemo u narednim danima da ćemo dobiti zvanično obaveštenje Agencije za energetiku. U svakom slučaju, nakon dobijanja tog obaveštenja putem medija i sajta, našim potrošačima će biti dostavljeno adekvatno obaveštenje koliko i kako se koriguje i uopšte da li se koriguje naša cena kao cena distributera.